Imam srednju porciju, samo ne to. Evo, drugari, izgleda da neću preživeti ovaj dan. Nije mi dobro. Šta? Ja počinjem? Okej. Valjda mi ništa neće biti od tako male porcije. Odmah ću da probam. Pa, znate, nije loše. Ozbiljno? O, ne. A sada tek osjećam vatru. Strašno je. Šta si uradila? O, ne. Spalila si moje nudle. Nije da sam tužan, ali nemam šta da jedem. Hajde, šta ti je, uzmi viljušku i kreni. Pomoći ću ti. Hajde, reci ja. Neću. Šta si uradio? Nisam tražila pomoć. Ali sada tražim pomoć. Gorim. Užas, ovo je jako vruće. To je bilo moćno. Jadna moja kanta. Šta je sve doživela? Kakva mala plava jagodica. A šta je kod Liv? Da vidimo. Liv je dobila veću jagodu. Roze boje. Super. A sad da vidimo šta je kod Quentina. On ima ogromnu crvenu jagodu. Cool. U redu, hajde da počnemo od mene. Dakle, treba mi pribor i salveta. Sad ću odseći pače. Pa to je kolač. A unutra čokolada izgleda divno. A ukus je još bolji. To je tako ukusno. Da. Hoću da pojedem sve do kraja. Jao, nevjerovatno. Tako nežno i sočno. Ostao je posljednji komad. Da, tako je. A sad ću da poližem čokoladu sa tanjira. Tako ukusno. Da. Šela, to je odvratno. Okej, sad ja. Dakle, ako je to torta, onda želim da znam šta je unutra. Da vidimo. Oho, imam roze tortu i gomila čokolade unutra. Savršeno. Sad ću da umočim tortu u čokoladu. Super. Ovo je toliko ukusno da je teško prestati. Da, najbolja torta u mom životu. Ko me zvao? Poverovala je. Sad ću probati njenu tortu. Zaista je lepa. Da, hoću još. Nema nikoga. O ne! Šela, bit ćeš kažnjena. Eto ti ceo tanjir šlaga u lice. Ovo ti je zato što si me prevarila i pojela moju tortu. I nemoj da plačeš. To je bilo fair. Prevarila si me. Onda je sada moj red. Da vidimo šta je unutra moje jagode. Odmah ću je preseći. Kija! Opa! A sad da vidimo. Ja imam čokoladu unutra. To je tako sjajno. I ukus je super, da. Bili ste u pravu, devojke. Čokolada bukvalno teče kao reka. To je tako dobro. Hoću da umočim tortu u čokoladu. Tako je, što više. Kako primamljivo izgleda. Moram probati. Da, ukusno. Teško je stati. Moram biti oprezna da me Quentin ne vidi. Moja ruka! Ne! Otkudu jagode i mišolovka? Kako boli? Quentine,
jesi li to ti? Da, nisam dozvolio da jedeš moju tortu. Dakle, sad ću je pojesti celu. Tako je. Da, savršeno. Tako sam se najeo. Pun sam. Šta mi je? Treba mi pomoć. Pomoć, tako sam se ugojio. Ne, sad mi se svi smeju. Ne. Ovog puta pred vama su gumeni medvedići, odlično. Sam ima najveće, a Betin je srednji. Tako se smešno trese. Betty ima tako veselog medvedića. A šta je kod Kurta? Jao, on je dobio bebu. I čini se da mu se ne sviđa što Betty flertuje sa Samom. Prestanite! Jao, moj medved. Izgnječio se. Nema veze, poješću ga takvog. Ukusno. Betty, šta radiš? Sad ćete vidjeti. Imam gumenog medveda i Poki štapiće. Stavit ću Poki štapiću medveda. I gledajte, imam punk medveda. Sviđa mi se. Baš moćno izgleda. Okej. Sad ću ga probati. To je sjajno. Betty, kako ti se sviđa moj novi stil? Izgledaš cool. Seme, hajde sad ti. Sam. Na teret ću je dobrati pažnju na mene. Sad ću upucati tvog medveda. Seme, ne mrdaj. Šta? Da, bravo medveda, to, kako sam precizan. Betty je sigurno iznenađena. Kurte, šta si to uradio? Jesi li poludeo? Sad ćeš platiti za ovo. Ovo je bolelo. Znaš i medveda boli biti bez glave? Hoćeš još jedan metak? Moj jadni medvedić, nisam stigao ni da te probam. Bio si tako dobar, nedostaćeš mi do kraja života. Ukusan si, druže. Opa, Oreo, to su moji omiljeni kolači. Blago, Jennifer. Da, a moj kolač je veći. Oho, ne mogu da verujem. Da li sanjam to? Ovo je ogroman Oreo kolač. Cool. Ozbiljno? Ja imam najmanji. To nije fair. Okej, imam ideju. Gledajte, imam mleko. Baš je ukusno. Izvlačim slamčicu. Da. A sad je ubacujem u Oreo. Šta radiš? Napumpao sam Oreo kolač i sad je postao veći. Odlično, vreme je da probam. Da, to je pravi užitak. Wow, i ja to želim da uradim. Dakle, popit ću mleko, da. A sad ga sipam u Oreo. Hej, zašto ništa nije uspelo? Svo mleko se prosulo. Zašto se smete? Nema veze, već sam smislila drugi način. Preliću Oreo mlekom, tako je. Da, a sad ću ga probati. Kako je to ukusno. Oreo je tako lijep. Par minuta i više ga nema. Znači sad je moj red. Jedva čekam da probam. To je baš ukusno. Sad ću razbiti svoj kolač. Koristit ću kuglu za kuglanje. Udaram. Ništa ne pomaže. Umorila sam se. Imam još jednu ideju. Uzet ću aparat za gašenje požara. I tegovi. Gotovo. A sada uzimam ledenu dasku. Stavljam komadić kolača, dodajem mlijeko, uzimam lopatice i mešam sve. A sad ću rasporediti sve po dasci. Da, posle sečem i uvijam sve u ovakve rolne. Odlično, stavljam u kantu i eto! Napravila sam sladoled od Orea. To je jako ukusno. Oho, hoću ja da probam. Obožavam sladoled.
Smrzla sam se. Jennifer, ovo je naša šansa. Hajde da pojedemo njen sladoled. Prelepo. Kakva mala porcija, beba. Oho. Da, ja imam veću porciju. Cool. Wow. Šta? To je sve moje? Ne mogu da verujem. Jao, a vi imate tako male porcije? Baš mi je žao. Pa šta? Ali ja mogu prva probati svoje nudle. Uzet ću štapiće i... Ups! Zaglavila sam se. Ovaj sos je baš ukusan. To je to. Nate, sad si ti na redu. Jeste li spremni? Ja planiram da pojedem svu ovu porciju odjednom. Gledajte kakvu lopticu sam napravio. Sad ću razmotati i eto. Fantastično. Rose, sad si ti. Izgledaš odvratno, skloni se od mene. Okej. Vreme je da ja probam svoje divne nudle. Jao, a čime da jedem to? Ovim štapićima. Hvala, Nate. Dakle, hajde da počnemo. Ne, štapić se slomio. Dobro, sad ću uzeti malo veće štapiće. Da, sad bih trebalo da uspe. Jao, čini se da nešto radim pogrešno. A šta ako probam na drugi način? Hajde! O ne, Rose! To je bilo cool! Ljudi, da li vam se svidalo? Gledajte koliko nudla imamo! Sad možemo da ih jedemo! Jao, kakvu malu flašu sam dobila. Jao, oho! A ja imam srednju flašu, wow! To je sve moje! Devojke, jel vidite ovo, A nekome se nije baš posrećilo. Daj mi to. Baš te bezobrazne. Dobro, otvaram. I istiskujem. Joj, jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. O da, prelepo. Ja sam završila, sada ti hajde. Okej, sad ću ja probati. Skidam poklopac. A sad ću istisnuti ovaj slatkiš. O da, devojke, ovo je neverovatno ukusno. Bukvalno ne mogu da se zaustavim. Veoma mi se sviđa. Da, cool. Poješću sve do kraja. Eto, mislim da je to sve. Šta? Zalepila sam se. Hajde. Hej, šta je to? O ne, u pomoć. Molim vas. Čekaj, sad ću se uraditi. Treba jače. Ups. Da, malo sam preterala. Sad ću sve popraviti, ne brini. Jao, moja jadna kosa. Valjda je sve u redu. Ali sljedeći put ćeš dobiti od mene. Dobro, razumela sam. Gledajte, sad će biti zabavno. Op, to je bilo moćno, jel da? Okej, sada ti, hajde. Da, konačno. Otvaram i istiskujem. A što? Jo, to je baš teško. Moja ruka, kako boli. Hajde. Neću odustati. Tačno. Halo, treba mi vaša pomoć, hitno. Da, sad će sigurno sve uspeti. Ćao. Ovamo. Aha, fiksirat ću svoju flašu i možete da je dižete. Hajde. Oho. Da, ja moram samo otvoriti usta. Da! Ovo je baš ukusno. Divno. Ajoj, to je odvratno.
Ma dajte.